O, ne. Nek ste se vi nakupali. Odvratno. Ta nije baš jezero mudrosti, više jezero mokračnosti. Jeste li došli ovamo samo da me vidite? Ili ste vi imali nešto za reći? Mislim da nas je vidio. Ma nemoj mi reći. Prošli ste prvi test. Pronašli ste me. Pazi, ovo. Gledajte! Zurite! Veli Oro! Sve vidim i sve znam. A zovete se? Ako sve znaš, kako ne znaš kako se zovemo? Znam ja dobro tko ste vi. Izgubljene duše koje su došle ovdje tražiti mudrost. Daš nam je malo? Mudrost nije nešto što se daje. To je nešto što se postiže. Dobro, onda doviđenja. Ma ne. Hoću li vam pomoći da postignete mudrost? Da! To ću učiniti. Dobro, onda razlog zašto smo se popeli na planinu je da... Pripremite se! Dobro. Da vam eksplodira. Stari je zakon. Dobro došli u dom heroja! Ideš, stvarno je divno što sam vas upoznao. Znate, imam vaš poster na... Možda da zaštitite oči od sjaja ovih trofeja, a ima ih ne znam koliko, bezbroj valjda 13. Ovo je puno bolje od one moje kukavičje sobice. Ma ko to mene geda? Ma ne ome zezat. Koji je ovo? Opa, to je neka old school čagica. To! Wow. Što? To! Da! Pa dobro, malo je zveknut, no to ne znači da nije mudar.